Ja sam Nenad Bukarica, urednik Malih igrača. Dobrodošli u našu novu YouTube emisiju Vesti Malih igrača. Siguran sam da ćete u njoj naći puno zanimljivih i korisnih sadržaja, a pozivam vas da nam šaljete svoje snimke sa treninga i sa mečeva i da tako budete deo emisije. Radovi su u toku već nekih mesec i po dana. Dnevno ima oko 30-ak ljudi, majstora, svaki dan koji rade punom parom da ceo taj deo koji smo mi kao organizacija zakupili na neki duži vremenski period apsolutno renovira, počevši od terena, kancelarija, player lounge-a i restorana i svega. Reflektora, žica, zaista dosta stvari mora da se zameni i renovira da bi to bilo onako kako sam ja to video i zamislio. Ja se zaista nadam da će 80% svega toga biti otvoreno 1. juna. Zaista mislim da će tereni biti možda i najbolji u Srbiji. Mi nismo Starbucks, jako je teško da sad imamo 6 akademija po Beogradu. Mislim da te 2 do 3 lokacije će pokrivati veliki deo grada. Ali... Svi okej? Vešti Marko, nema šta, ali ta će biti onako neka master akademija gde 9 terena, na leto ćemo napraviti halu preko 2 betonska terena, renovirati apsolutno svih 7 šljakastih i 2 betonska terena da budu apsolutno novi. Pravimo totalno novu teretanu u sportskom centru Olimp. Plan je i do godine, odnosno one tamo godine, da se napravi neki mali hotel na toj lokaciji, tako da ima zaista puno, još puno posla, ali za inicijalno za ovu godinu, ja jedva čekam da nam dođete u goste kad to sve bude gotovo, da vas malo provedem, jer zaista mislim da će biti jako dobro. Da. Ja mogu odmah da kažem, nećemo mi biti ni na Dal, ni Monatoglu, te akademije koštaju po 20-30 miliona evra, nemam ja da, nema ko ovde to da plati. Nemam ja ni približno taj novac, ali ja sam za ovako nešto štedeo ceo život. Pre nekih 6-7-8 godina ja sam raskrstio sam sa sobom šta ću ja biti i čime ću se ja baviti nakon svoje teniske karijere. I jako želim da se vratim još jednom i imam taj protected ranking od 60 i nešto. Ja sam svestan da je kraj, ali ne kažem, vrlo blizu, ali za par godina, daj Bože. I veoma mi je jasno u mojoj glavi šta ću ja raditi i čime ću se ja baviti. Bavit ću se tenisom kroz trenerski posao, posao akademije i kroz menadžersku priču koju već imam. Da, ja stvarno imam utisak da ti ulažeš strast kao i na terenu, da ulažeš u sve ovo. Da. Ovo je takođe i strateški potez da je jedna od planova u godinu dana da dosta ojačamo mlađe kategorije od 12 i 14 godina, imamo i neki projekat i neki budžet za tu decu kako vidimo da se to sve obistini, ali kada budemo napravili taj projekat, ti će biti prvi koji ćemo da kažemo. E, to su sigurno jako zanima i roditelji. Zbog svega ovoga što radimo, ja ovo zaista radim jednom u životu. Kažu ljudi, mislim, kuća se gradi, ja barem sam čuo jednom u životu. Ja pretpostavljam da će taj Olimp i ta akademija biti moja kuća narednih 20 godina. I zaista, mozak mi je ovih dana malo više u organizaciji i u građevini. U postavljanju temelja. U postavljanju temelja. Nemo mi ovde previše ljudi, ali to je neka od organizacija, od nekih 50-ak zaposlenih koja postepeno raste. Pobednici otvorenog prvenstva Čačka do 14 godina su Radomir Tomić i Sara Đunisijević. Nikola Jovanović i Dorotea Milosavljević su osvojili drugo mesto. Treće mesto su osvojili Aleksa Mišić, Vuk Rađenović, Maja Miščević i Sanja Đurđević.
Novi prvaci Istočne Srbije do 12 godina su Aleksandra Stevanović i Nikola Jović. Drugo mesto su osvojili Ana Radojković i Aleksa Stanković. Dok su treći bili Anja Đorđević i Bojana Biševac, a kod dečaka Aleksandar Žikić i Danilo Jovanović. Najbolji na turniru do 8 godina u TK Taž je bio Pavle Stojiljković, dok je drugo mesto osvojio Radovan Petrović. Treći su bili Tara Žikić i Luka Pešić. Zaista smo ponosni zbog toga što smo uspjeli da budemo prvi turnir u Srbiji i ovom delu Balkana koji će se rangirati za UTR, univerzalni sistem teniskog rangiranja. Mi konkretno na teniskim nadama ove godine ćemo morati da pošaljemo detaljan izveštaj svakog pojedinačnog meča. Od toga ko je pobedio, ko je izgubio, koji je rezultat bio. Dakle, oni uzimaju u obzir i ako izgubite od dobrog, jakog igrača i za to dobijete neku određenu vrednost. Dakle, vi kada se prezentujete sebe kao igrača ili svog igrača nekoj instanci međunarodnoj, možete da mu poprilično precizno na osnovu tog broja objasnite bez nekog pretjeranog opisivanja koji je vaš nivo. Recimo, bitno za koleđ ako dete ide. Za bilo koju vrstu pregovora sa bilo kojim međunarodnim faktorom, da li je to koleđ, da li je to, kažem, menadžerska kuća, neki klub, dovoljno je da pošaljete u mailu, ja sam UTR 8.5 i oni znaju prilike o kom nivou igrača se radi. Čapki je bilo odlično, s obzirom da je prva kategorija jaka konkurencija, da je 14 godina, ja sam prezadovoljan, odlično sam igrao. Nisam izgubio 7, znači, tako? Ne, nisam i ukupno sam svega izgubio 9 gemova. Da. U odličnoj sam formi, prezadovoljan sam svojom igrom, ovo mi je mnogo značajno zbog samopouzdanja za naredni toksit. Sada završavamo tu pripremnu takmičarsku fazu i lagano prelazimo u takmičarsku fazu. Što tiče rezultata, Rade Tomić je na zadnja dva turnira prve kategorije pokazao sjajnu igru, osvojio je oba turnira, to je u Čačku i Novom Sadu, jeste, prve kategorije. Čačak je bio ujedno i posljedna provera pred početak ETA turnira na kojima će učestovati, već sad Subotica, sredinom juna ide Čačak i tako redom. Devojke, njima je, da kažem, glavni događaj kad je u pitanju početak sezone državnog prvenstva koje je sredinom juna meseca i otprilike odmah iza toga idemo 7 dana pripreme, tačnije 8-9 dana pripreme na Tari. Tijana Sretenović osvojila je duplu krunu u Ulcinju na Cunguje Co Open 2018. U finalu je pobedila Crnogorku Divnu Ratković. Nikola Zekić osvojio je drugo mesto u Ulcinju, a Branko Đurić i Emilija Zdravković osvojili su treće mesto. Tijana je zajedno sa Hrvaticom Leticijom Taroko osvojila titulu u dublu.
Petar Teodorović je u Zenici bio drugi, dok je Dražen Petrović iz Bosne i Hercegovine osvojio prvo mesto. Kod devojčica pobednica je Malvina Rovinska, a druga je Paloma Keresteš. Darija Šuviđonkova je sa Mađaricom Keresteš osvojila titulu u dubu. Marko Maksimović je osvojio treće mesto na turniru u Čakovcu, dok je Vuk Ruščić završio takmičenje u četvrtfinalu. Pobednici su Hrvat Fran Rakonić i Slovenka Ela Nala Milić. Lana Petković i Amar Silajčić osvojili su titulu u Tuzli. Drugi su bili Mija Hođić i Jovan Mašanović. Ja sam teniski mentalni i motivacioni trener i mnogi brkaju ovo moje zanimanje upravo sa sportskim psihologom, psihijatrom i tako dalje. Koja je razlika? Pa razlika je ogromna. Psiholozi i psihijatri, oni su zaduženi za to da slušaju. I samo su zaduženi za otklanjanje nekih problema, u stvari da dođu klijenti do nekih uvida. Moj deo je malo širi, moj deo posla je malo širi. Osim toga što otklanjamo razne mentalne blokade, ajde tako da ih nazovemo prepreke, koje uopšte i ljude, a pogotovo igrače, sprečavaju da napreduju u tenisu, mi postavljamo i dobre temelje za budućnost. Znači, s jedne strane brišemo to što je smeta detetu igraču za razvoj, a s druge strane pišemo novu, bolju budućnost igraču. Generalno, tako izgleda naš subotni dan, tako što deca dođu ovde, roditelji ih čekaju, ovde imamo i lepi kafić, tako da... Vidim da ima puno dece i da dosta dece učestvuje na turnirima beogradskim. Znači, uglavnom, bazirali smo se, stalno cijel klub se bazirao na toj tenisu 10S, znači na toj školi tenisa, i generalno mnogo, mnogo pažnje dajemo tome, znači stvarno se trudimo, radimo po tom programu 10S koji ITF preporučuje. I onda njih tu kombinujete, sparinge... Tako je, sparing, imamo sparing, imamo i susrede klubova, i sparinge s decom, znači iz drugih klubova, sa reketom, ne znam, klasik, da, klasik. Tako da ću da kažem, stvarno je cijela ta naša ideja, priča, stvarno imamo 70 dece trenutno u školi tenisa, tako imamo takmičara oko 15-ak, imamo stvarno i odlične rezultate na turnirima. To bih samo napomenuo da smo imali, znači od početka, znači kažem od septembra, smo imali smo 4 osvojena crvena turnira, pored toga još 3 odigrana finala, na narandžastom smo igrali 3 finala, 2 polufinala, preko 4 finala, na zelenom smo imali isto neke rezultate, tako da stvarno u svim kategorijama smo bili jako uspešni.